odgovore. Iskreno, Milane, ja sam se vodila... Neću uopšte da podižem više ljudi. Biću direktna. Da sam ja kod kući da gledam... Ti bi birala ovako. Šta bi bilo onako interesantno za gledanost. Šta bi meni onako... Šta bi me zaintrigiralo. I neka priča koja apsolutno ostavlja prostora da se komentariše. Nema potrebe bilo ko da se ljuti. Ja radim onako apsolutno kako ja opet osjećam i kako bih ja voljela da vidim šta bi tu... Nešto će da se desi, možda se neće desiti ništa, ali nešto što bi bilo interesantno. Priča koja uvek ostavlja onako prostora. Neki kažu zaljubljenost, neki kažu da je to bilo apsolutno... druženje, tako da odgovori su uvek nekako na pola. Kažu da je jedna osoba zaljubila, pa ona kaže da se šalila. Druga osoba kaže da tu ne postoji ništa. Tako da je to apsolutno prilika da Marko i Jelena pokažu pravu priču između njih. Opa, dobro, za Janjuša smo znali da je omiljeni. Ja tačno znam Maju Marinković i znala sam tačno da će da uradi ovo. I to opet pokazuje, opet govori o njoj i kakva je ona. Ja sam mogla ovdje nju tako, što sam mogla da je kanalim i za ovo za Janjuša, da budem tako govno prema tebi, Maja, jer sam znala među prvim ovdje. A nema potrebe se ljutiš. Ja se ne ljutim, ne, uopšte, veruj mi, ne ljutim se, imaš pravo, nego samo tim tvojim poslom pokazuješ to tvoje peckanje prema meni. To stalno radiš. Nije peckanje, ne. Malo prije si to uradila, stalno to radiš. Okej, imaš pravo na tvoje mišljenje. Ali to je razlika među tebe i mene, što ja tebe nikada ne bi ti peckala, to što si radila meni. Hvala Bogu da ne znam. A ti gadiš preko svega samo da nekom kao nešto ti. Ne, ja moram da ti kažem jednu stvar. To se vidi da mi ona. A ja sam ispala čovjek prema tebi, hvala Bogu. Okej, ja ne kažem, ja nemam apsolutno ništa sada protiv tebe. Ja, bravo, ja ono bilo pravo. Ja sam sa Marko na početku sastanka ljubavi ti ću biti u krcu, on je rekao nema šanse. Bila sam u pravu, hvala lepo. Drago mi je da sam upoznala ovaj reality i sve ja pružam njima prostor, oni to demantuju. Jer konstantno se, Luna je tako, samo njih provlači kroz priču da misli da Marko, da je zaljubljen u Jelenu, stalno priča o tome, Marko stalno to demantuje. Tiše, za drugari. Nema veze, ja ga ostavljam što je meni zanimljivo. I šta narod želi da vidi. Ja sam po pitanjima, po nekim stvarima, po komentarima zaključila da je to jako interesantna priča, jer stalno Luna komentariše Marku da je zaljubljen u Jelenu, on dečko demantuje. Svaki put kad se posvađaju i na kraju kad se okrenu uvek ide kod Jelene. Nisam ništa rekao da je zaljubljen u Jelenu, to je laž. Da mu se sviđa, jesi. Ajde, sad mi ti dokaži da nije. Dobro, ajde, ti mi pomozi, kao imaš pravo da se ljutiš. Ja sam uradila onako kako sam ja mislila da treba i to je to. Što se Jelene tiče, isto tako, devojka... Jelena je priznala da je zaljubljena u Marka. Da, Jelena je rekla, sad verovatno više, možda je čak i bila ironična, jer je svega preko glave, ali opet kažem, rekla je, sad oni imaju priliku, evo, 7 dana ili 5 dana, nije bitno, da nas uveru suprotno. Ja sam postavila ono što je meni interesantno, tako da, eto, to je to. Kada oni budu bili vođe... Evo, prvo Jelena. Jelena, dobroveče i tebi, ti si potrčko number one. Dobroveče, Milane. Pa ovo već postaje tradicija, ja svaka druga, treća nedelja. Ja sam zaljubljena, meni prija, misliš, što da ne, ako me pitate s kim odavde bi najviše volila da je, eto, muškarac reka bi s Markom, jer ne zaljubljena žena tako priča, tako da, eto, to je to od mene. Hoćeš mu kuvati kafu ili će ipak da to izostane? Pa neću, nemam kafu još uvijek. Pa nemaš, imam ja nestaću. Daće vam Maja, kaže, kutiju neso. Tako da, toliko od mene. Pa šta da radim? Ja... Bog se za Janjuša. Ovaj, ništa strašno. Koliko ima sir da stigne kamion i svašta nešto. Navikla se. Iz ljubavi. Ej, srećan rođendan moje komšinici Maji. Majo, srećan rođendan. Srećan rođendan i kiji kocka. Srećan rođendan. Marko, da čujemo Marko tebe. Marko, dobroveče i tebi. Da, Luna je baš rekla na početku sastanka, kaže, bit ćeš po trčku. Ja rekao, ma nema šanse, nema te, znaš, rekao, ne vidim uopšte razlog. Ja mislim da će biti Ivana i Vane, ja nisam. Ja poznajem Maju Marinković. Treći put sam potrčko sa Jelenom. Treći put, da. Treća sreća, Milane, ili tako šta? Tako je. A, to hoćeš ja da kažem. Da, drugi put kad smo bili po trčci, nismo ni reč progovorili i ne znam odakle inspiracija baš za drugarima nas da stavljaju, ali okej, to je njihovo pravo.
i da misle da između nas nešto postoji, da misle da će nešto da se desi, ali evo, treći put ja mogu opet da kažem da neće ništa da se desi, neće dobiti ni jedan klip, niti bilo šta, jednostavno mi smo tako rešili da iz nekih razloga prekinemo naše drugarstvo, tako da nema potrebe da se potenciraju neke priče koje ne postoje, tako da eto, to je to. Dobro, malo je opet rekao, bez veze izbor. Iz nekih razloga. Neki će morati opet da navode iste razloge, možda delimično izmenjene, ali opet i nominacije će biti delimično dosadne i izolacija će biti delimično dosadna i sve će biti onako malo... Možda ima nešto mnogo interesantnije, evo, na primjer, Bane i Ivana ili Oroz i Ivana. Ja mislim da je interesantnijih par od tebe i Jelena u Zadruzi nema. Ali mi smo već... Mi smo već bili dva puta. Drugi put kad smo bili po trci, ništa se apsolutno nije desilo. Tako da... Milane, nisu oni interesantni kao njih dvoje. Interesantna je moja reakcija. Što to ne kažeš? Što to ne kažeš? Interesantno je kako će Luna da reaguje na to. Ja bih volao da uđem sljedeću nedelju da budem s Lunom i da se čine šta... Zato je Maja to uradila da bih ja reagovala. Ne da bih ja stavila Jelena i Marfa. Tako da ja sam proučila ove reality. Poručila sam ove ljude kao bukvare, I tako, Milanče. Važi, vidimo se sutra. Vidimo se, čao. Majo. Si normalan, bre, čovjek. Boga mi, zanimljivo bi bilo jako i Luna i Mesur da budu po trci. Možda čak i više nego Jelena i Marko. Da je Luna mi da budu. Odmah, isto moment. Odmah, majke. Ti to znaš. Ljudi prepoznaju pa spajaju sami. Ovo su dve energije koje se poklapaju. Ovo da ima sad koliko me voliš. Majo, da čujemo koja je omiljena ličnost. Janjuš pretpostavlja. Ne, nije Janjuš omiljena ličnost. Janjuš je bio omiljena ličnost. Ne kažem da do neko nije ostao. Možda i jeste, ali posle svega onoga što mi je izgovorio i kakav je ispao u nekim stvarima na kraju prema meni, naravno da ne zaslužuje da bude omiljena ličnost. Omiljena ličnost je Iva. Ali prvi veliki budžet. Iva. E, to je sad, vidi, Milane, to je sad. Evo, moram da kažem za nešto, pošto ovaj... To znam da ne mislila, vrlo rado mene stavila za omiljeno. Mene, sad, pošto sada još već hoću da se igra Maja sa omiljenom. Glupo što mi nisi stavila za omiljeno. Samo izvini, Janjuše. Maja me slala stalno da gledam da li Iva gleda, pošto su ona najbolje drugarica, tako. Da. A slala me stalno da li Iva gleda u Janjuša, Janjušu Ivu, da joj govorim da li ima nečega. Evo što uradim za izbor potrča. Maja, ja te ne tackam, ali u nije reakcije. Ali ja to nisam nije o kome nikada u njoj ništa rekao. Pa to je zanimljivo. Šta ona priča o svima, nikad nisam izdao ni za šta. Nikada. Veći pitamo da su tvoji prijatelja ovde. Luna, ovo je interesantno, pravo da kažeš da sam... Pa kaži interesantno što me nisi stavila za omiljenog. Iva je... Pa što mene nisi stavila za omiljenog kad interesantno? Iva gleda u Janjuša i Janjušu Ivu. Oprostit će se njemu i da uđe u hotel. Što me nisi stavila za omiljenog kad interesantno? Ako budeš pravio bebu, možeš slobodno uđeš. Naravno, evo, pravio sam, ja jedva čekam da pravimo bebu. Ja ću tvoju kaznu da platim. Nećeš da platiš, ja ću da pravim bebu. Ko god doće da pravi bebe, ja ti kažem da ja pravim bebu, ne bebu, nego Iva, bebe. Ti ako nisi najbolja drugarica, ipak si ti omiljena ličnost. Pa ja, da malo da odmoriš od Filipa jer kukaš svuda da ne može ga se rešiš. Pa ja ovdje ne mogu biti apsolutno nikome najbolja... Čujemo Ivu. Ja ovdje apsolutno ne mogu biti nikome najbolja drugarica. Niti meni je neko ovdje najbolja drugarica. Smatram da ovdje meni Maja drugarica i jedina drugarica ovdje. Kad budemo izašli, vidjet ćemo onda kakva će biti drugarica. To je mnogo velikih honora da bi ja pravio bebu. Što se tiče Janjuša, pa ja iskreno... S Majom sam izgubio 16 beba, ako ćemo do honorara. Ona je apsolutno pozitivna i ljubomoriše. Evo, meni će da oprosti veliki šef. Doći ćete vas dvoje rajsko oštrvo. To je, ja obećam da. Da li će mi oprostiti? Tetkanina, oprosti mi. Oprosti mi. Oprosti mi da napravim. Dobit ćete rajsko ostrvo, Iva nastavi. Samo se smirite. Uzdajte se da ne možete. Meni je Maja rekla da njoj to smeta. Vjerojatno bi meni smetalo kada bi neko meni blizak provodio vrijeme sa mojim dečkom, a ja nisam tu. Samo što kažem, ja sam to provodila vrijeme, bio je tu i Filip, ili kad bi bježala od Filipa, onda bi otišao u ekonomsku, više nisam znala gdje, pa bi se tu našli Gagi i u Janjušu, to mislim da je bilo samo jedan put, ali nebitno, ja sam rekla da nema potrebe više da se izolujem. Tako da ja Maju potpuno razumijem. Hoćete biti lepo s Majom u hotelu? Pa sigurno da hoće.
Odmorit ćeš malo i... Pa nije da hoću, da želim da odmorim od Filipa, nego jednostavno želim da generalno se odmorim, tamo je mir i tišina, a s mamom ću se fino prolep. Tamo možeš da jedeš kako hoćeš. Milane, nikome sa mnom nikada nije bilo dosadno, tako da neće ni joj to ovo. Mogu misliti kako će biti Janjuš na Jeranskom ostrvu s tobom. Hvala Iva. Čuli smo, potrči su Marko Miljković i Jelena Pešić. Već priča koja traje ovde mesecima i omiljena ličnost na veliko izraženje nije Janjuš, nego je Iva. Ali evo, bit će prilike da se njih dvoje spoje na tom Rajskom ostrvu. A mi ćemo samo na kratko